Problem izlivanja regionalne kanalizacije na njivama između Stare i Nove Pazove, javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija rešilo je prošle godine iskopavanjem većih rupa i od tada, kako nije bilo obilnih padavina, njive su obradive. Za štetu nastalu usled izlivanja kanalizacije prošlog proleća, poljoprivrednici i vlasnici zemlje dobit će nadoknadu. Ovog puta se ukupno javilo 27 poljoprivrednika koji su pretrpeli štetu na svom plodnom zemljištu usled izlivanja fekalnih voda. Ukupna suma novca koja će im biti isplaćena je 2 miliona 33 hiljade dinara. Naravno, prema njihovim zahtevima, kao i prvog puta, izlazila je komisija za procenu štete koju je obrazovala naša lokalna samouprava i na osnovu njihove procene i podnete dokumentacije poljoprivrednicima će ta suma određena biti isplaćena. Ove godine bi problem sa regionalnom kanalizacijom trebalo da bude trajno rešen. Direkcija za izgradnju opštine Stara Pazova raspisala je tender za privatno javno partnerstvo za kanalizaciju. Tender je okončan i prema mojim saznanjima do kraja ovog meseca će biti potpisan ugovor i u prvoj fazi radova prioritet će imati regionalni kanalizacioni kolektor kako bi ta šteta bila i trajno sanirana. Odšteta će, kako smo saznali u vodovodu, uskoro biti i isplaćena.